Od juče je počeo upis u predškolsku ustanovu Učitelja Jova Zmaj, traje od 1. do 15. aprila. Naravno da su interesovanja velika, upis je, moram da kažem, od 12 sati do 6 sati popodne. To je vrlo važno roditelji da znaju. Mi smo medijski prosledili i informisali roditelje i pre upisa šta je njima sve potrebno za upis, koliko imamo slobodnih mesta, koji vrtići primaju novu decu i očekujemo da se roditelji odazovu na vreme jer upis traje samo dve nedelje. O listi čekanja mogu da kažem samo trenutno i koliko imamo dece, inače koliko će biti vidjet ćemo posle upisnog roka. Trenutno ih imamo preko 60, ali naravno bit će, sve dok je zabrana zapošljavanja, bit će i liste čekanja jer nemamo dovoljan broj radnika ko će da radi sa našom decom. To je trenutno jedini razlog. Kako stojimo sa slobodnim mestima? Pa, slobodnih mesta imamo najviše u jaslicama, 87 slobodnih mesta. Inače, jaslice imamo već 8 formiranih grupa, to su grupe koje treba da postoje i za ovu godinu i narednu, naravno. Slobodnih mesta imamo i za trogodišnjake, formiramo jednu novu vaspitnu grupu u Prvomajskom cvetu od 30 deteta. U drugim vrtićima nemamo slobodnih mesta, imamo mesta u skraćenom boravku, to je vrtić Lane Neveni Crvenkapa, jer nemamo slobodnih mesta za uzraste 2014. 15. i 16. do februara, međutim šansu dajemo za skraćeni boravak koji radi u popodnevnim satima i naravno pripremni predškolski program koji je obavezan za našu decu, imamo mesta za svu decu. Kada prođe sva ta procedura oko upisa, podnošenje zahteva, prilaganje dokumentacije, kada roditelji mogu da očekuju da će izaći onaj spisak dece koja su raspoređena? Pa mi od 1. do 15. aprila je upis. Posle 15. aprila imamo komisiju koja će da sedne i da vidimo tačan broj dece prijavljene, da vidimo broj formiranih grupa. I ja mislim da će spiskovi za roditelje da izađu u kraju maja meseca, definitivno. Spiskovi baš onako kako i treba da bude, jer više od toga, šta hoću da kažem, nećemo moći više od tog broja da primimo dece. Zato ćemo malo duže da sačekamo sa spiskovima, da bi bili sigurni da smo sve ispoštovali što se tiče naših roditelja i njihovih zahteva.